Pozdrav svima, evo nas u još jednom zadatku. Vi ga možete pročitati normalno u opisu na videoklipa, ja ću ga sada, kako se zove, pročitati. Eto, čisto radi reda. Kaže, dva tijela kreću se ravnomjerno duž istog pravca u istom smjeru. Brzina prednjeg tijela A je 3 metara po sekundi, a zadnjeg B je 4,5 metara po sekundi. Koliko je početno rastojanje između njih ako je posle 10 sekundi pod A? Telo B za 2,5 metara iza tijela A, a pod B telo B za 2,5 metra ispred tijela A. Dobro. Šta je, sad ćemo ovaj da ja neke, da prvo napišem ove jedinice. Znači, brzina B A je 3 metara po sekundi, a zadnjeg B je 4,5 metara po sekundi. Kaže da zadatak pod A. Koliko je početno rastojanje između njih ako je posle 10 sekundi? Telo B za 2 metra ispred tela A. Dobro, znači, kaj sam sekund? Znači, ovdje je A, ovdje je B. Ja, tu razlika je 2,5 metra. Dobro, ovo je prvi deo zadatka i ja ću sad sa vama da uradim. Kažem, ja nijedan do sad zadatak nisam prvo uradio, pa pokazao tabli. Ja sve zadatke koje sam radio, radio sam na tabli da biste vidjeli eventualno gdje se može pogrešiti i ostalo, da ne radimo sad sve na pamet. Dobro, kaže koliko je početno rastojanje posle 10 sekundi. Znači, ono D, pišite, jednako 10 sekundi. Dobro, sad je rastojanje 2,5 metra. Što je neko početno rastojanje? E sad, koliko je bilo početno? Dobro. A pazite, i oni, i prvi i drugi su oni krenuli, kako se zove, u isto vreme, išli su 10 sekundi. I aj sad mi izračunamo koliki je to period. To jest koliki put su oni prešli za tih nekih 10 sekundi, a je F put tela A, znači ovako S. A jednako je VA puta T. I to je 3 metra po sekundi puta 10 sekundi. I to vam je zapravo 3 metra puta 10, ovo je 30 metara. I aj sad kako je put B, jednako je V puta T, to je jednako 4,5 metara po sekundi puta 10 sekundi, sekunde se skrate, dobijete 45 metara. I ovo po meni reči da bude, meni ovako, sad ne znam kako nekom matematičkom ili ne pojma nije kakvom formulom, nego, znate kako vam je najbolje, sad tijelo A je počelo odavde do ovde, i to je bilo 30 metara, je li tako? A na primjer, tijelo B je počelo odavde da ide i završilo je tu 35 metara.
Dobro. E sad, znači ono je prešlo odavde do ovde 45 metara. Onda koliki je ovaj put odavde do tu? Pa to je 45 minus 2, minus 2,5. Vidite? I to vam je kako zove 42,5. Ja ne znam kako da vam objasnim, ovo je sve samo logika. Znači, odavde do ovde, znači, ceo put je 45 metara, a sad sam rekao da je ovde zapravo 42,5 metara. I onda kako ste dobiti ovo rastojanje koje vam se traže, to, recimo, delta S, pa gledajte, oduzmete 42,5 metra manje 30 metra i vi dobijete da je delta S jednako 12,5 metra. Ajde sad mi dalje to dosta tačno, jer da nije, mislim, ovo sve logika, nema tu, sa šta ja znam, posebne neke formule za izjednačavanje. Aha, jo, ja sam prvo radio za, po da, kaže da je ovo iza tela, znači B treba biti iza, znači ovo je, kad vi budete čitali zadatak, ovo sam radio pod B, znači ne, molim vas, nemojte me sad uzimati za zub, znači ovo vam je pod B bilo, znači prvo sam radio pod B. Znači, prvo je trebalo da ovde bude A, a ovde B, a sad ću raditi. Znači, prvo sam radio pod B, a sad ću pod A. Nemoj ko sad gas video klip iz početka se, znači, nema smisla. Sad radim pod A. Znači, prvo sam radio pod B, znači kad je B ispred, a sad ću raditi kad je B iza. Koliko je početno rastojanje, a ovo je bilo 12,5. Sad pa da, znači telo B je iza tela A i to je razmak 2,5. Pa dobro, isto je bilo ono vreme da su išle 10 sekundi, znači put SB je bio 45 metara, neću opet računat, a SA nam je bilo, kako zove, 30 metara. I aj sada ja, znači odavde, do ovde nam je 45 metara. Recimo tu je tačka A, logično je da je tu negde, kako se zove, malo je, mislim po logici ovde bi bilo negde telo A. I ovo vam je rastojanje, kako se zove, 30 metara. E sad gledajte, meni treba prvo rastojanje odavde do tu. Ja mislim, da, treba mi odavde do ovde. I to vam je zapravo 30 manje 2,5. I to vam je 27,5 metra. Znači odavde do ovde vam je, kako se zove, 27,5 metara. I kako ćete vi dobiti ovo rastojanje koje vam se zapravo traži, recimo delta S. Pa dobit ćete tako što oduzmete 45 metara sa 27,5, koliko je to, to je neki 17,5, ja mislim. Jeste. Eto, to bi bilo to, hvala što ste gledali, vidimo se sledeća zadatka.